Добар дан свим граѓанкам и граѓанима на територија Обштине Пирот, односно свим потенцијалним гласачима. Жало бих да се обратим у име Републиканске странке Републиканус Парт. На предстојећим изборима, заказаним за 24. април 2016. године, ја ћу се појавити као носијац листе. Наша листа је сачињена од 19 кандидата за одборнике. То су припадници националних мањина који битишу на овим просторима. То су припадници бугарске, ромске, македонске, хрватске и хрватске националне мањине. И наравно осталих националних мањина у занимарљивом проценту. Наш програм ће бити пре свега базиран на томе да се у што већем проценту искористе Уставом и законом загарантована права националних мањина. Ми смо предали листу, листа нам је усвојена и усвојена је под бројем 7. Тако да на предстојећим изборима идемо као републиканска странка, Републиканус Парт, Дамир Станијев, број 7. Листа је усвојена, међутим, у једном делу се појавио известан проблем, није усвојена као листа за националне мањине. Међутим, надамо се да ће и то да буде решено у следећих пар дана, па о томе ћемо се огласити у некој од будућих конференција. Da li samo možemo da kažemo šta ste vi preduzeli da lista ipak bude usvojena kao lista nacionalnih manjina? Nama je lista u startu prihvaćena i odmah smo predali predlog da lista bude prihvaćena kao lista nacionalne manjine. Lista kao lista za listu odbornika je prihvaćena bez problema, ali je odbijena u delu navodno da ne ispunjavamo uslov za listu nacionalne manjine. Uložili smo prigovor. Prigovor nam je odbijen i sada se čeka, znači, odgovor Ustavnog suda. Ustavni sud to rešava ubrzano, u roku od 12 sati bi trebalo da donese odluku i ta odluka će biti konačna. Da li imate možda neke podatke o ranim iskustvima u Srbiji, upravo kad reč o ovom pitanju? Pa za ranije ne, ali za sada, za ove predstojeće izbore koji su zakazani za 24.4.2016. godine, imamo podatak da je u više od desetak opština na teritoriji Srbije, da su liste prihvaćene od strane opštinskih izbornih komisija kao manjinske. Tako da ne vidim razlog što i ova naša lista na teritoriji opštine Pirot ne bi bila prihvaćena. Tako da smatramo pozitivan ishod na našu stranu.